Zvezda je u ovoj seriji pokazala dve stvari, zapravo dve bitne stvari, ajde to tako da klasifikujemo. Prva bitna stvar je da može da bude odličan domaćin. Da može da se napravi jedna lepa košarkaška atmosfera, uvrede na sve strane, ok, sve to stoji, to je neki, kažem, sastavni deo derbija, radi jedna i druga strana. Nećemo da se lažemo i da govorimo da je jedna strana savršena, a druga nije, znači sa te strane ima. Ali te uvrede se završavaju, bar što se tiče, kažem, Zvezde na ove dve utakmice, završavaju se na igračima i trenerima, kažemo, tim ljudima koji su deo tog događaja. Ne na porodicama, ne na ostalima, i to je meni, ajde kažemo, ako već mora, ajde nek to bude neka granica, da se to ne prelazi. Zvezda je to ispoštovala, nije bilo ubacivanja stvari na teren, bilo je lepa atmosfera u smislu navijanja, buke i svega ostalog. Nije bilo nekog unošenja u facu igračima i ostale gluposti. Stvarno, ono što se kaže, uspeli su da napravi jednu super atmosferu. Druga stvar koja je bitna, pokazali su da su kvalitetan tim. Pokazali su da su tim koji itekako može da parira Partizanu i čak prema onome što smo videli u prve dve utakmice, za nijansu bolji od Partizana u ovom trenutku, što sam nekako i najavio pre početka cele ove serije, da može da bude takva situacija, da Partizan nije favorit u svemu ovome, ne zato što je lošiji tim, nego prosto zato što je Zvezda za nijansu boljoj formi i zato što je domaći teren jednostavno na strani Crvene Zvezde. E sad, sve ostalo morat ćemo da vidimo u nastavku serije. Da li će Partizan uspjeti da odgovori na ove dve pobjede Zvezde? Da li će uspjeti da Zvezda možda napravi neki break, pa na taj način da dokaže neku ultimativnu, da nam da neki ultimativni dokaz da su daleko bolji tim od Partizana, jer svaka pobjeda u gostima ove sezone i prethodnih sezone, generalno u istoriji play-offa Admiral Bet ABA lige, apsolutno je ono dokaz da ste vi bolji protivnik. Dobijate kod kuće, super, postoji neko suđenje, postoji neki kriterijum koji se postavlja u zavisnosti od toga ko je domaćin. Na ovom meču, lično, ajde sad spomenuo sam suđenje, na ovom meču nekako moje lično mišljenje je da suđenje nije bilo loše. Nije ni u prvom meču bilo loše, kriterijum je čudan, kriterijum je bezvezan, sa tim da je malo bolji kriterijum bio u ovoj drugoj utakmici. I sa tim da jeste bilo nekih sitnih greškica, ali ne mislim da je bilo koja greška bila krucijalna. Bilo je nekih odluka koje su onako bile čudne, ali generalno je Zvezda bila bolji tim. Uspevala je da iz reketa postiže neke poene mnogo lakše od Partizana. I manje više šutne za dva su zaista dobili. Uspeli su igrači Partizana u prvom poluvremenu da ofanzivnim skokovima drže taj rezultat blizu, međutim u drugom poluvremenu ofanzivnih skokova skoro da nije ni bilo. I zaista se pokazalo da Zvezda može da bude i koncentrisana i dosta dobra i u napadu i u odbrani, za razliku od Partizana koji je bio potpuno dekoncentrisan, kao da nisu imali pojma šta rade, gde trebaju da se nađu. Naravno, ne svi igrači, ali opet velika većina, i što je najgore, oni igrači od kojih to ne treba da se desi, od kojih to ne očekujete. Nekoliko duela je sa ovog meča bilo meni lično interesantno. Jedan od tih duela su bili Trey Tomkins i Zach LeDay, gde je Tomkins pokazao da vrlo lako može da se računa na njega, da ga nije lako ugurati, da ne može tek tako lako preko njega da pogodi Zach LeDay i da onako poprilično može da napravi problem Partizanu, što je iz tih nekih pick and popova, što je iz tih nekih spot up šuteva kada ostane sam pri nekom dodavanju sa druge strane terena itd. Tako da vrlo opasan može da bude, i pritom imate polu distance, šut iz okreta, igru leđima, može da doda lepo, pametan igrač. To je jedan duel koji se pokazao, pritom Zach LeDay nije odigrao neku fantastičnu utakmicu, zato sam priču nagnuo na stranu ovog Tomkinsa. Nije ni Tomkins bio bolji, ali za manju minutažu je pokazao dosta. Druga stvar, drugi duel neki koji isto bio interesantan je bio duel između Kaminskog i Bolomboja, gde Kaminski je potpuno nestao, Bolomboj je zaista odradio sjajan posao, ono što po nekim pozicioniranjem u reketu, što generalno dobrom odbranom, što dobrim blokovima, što, mislim, stvarno sve je bilo na mjestu, izuzet tih faulova koje je malo brzo napravio. I posljednji duel koji je meni ovako bio jako interesantan jeste između Nedovića i Pantera, gde je Nedović ono načinio da Panter izgleda kao igrač koji ne da vredi 2 miliona, 2,5 miliona, koliko god već da vredi, ajde da ne ulazim sad u cifre, nego mnogo, mnogo manje. Ono, bukvalno, stvarno, neverovatno koliko je Nedović bio dominantniji u tom njihovom duelu, pogotovo što su jedan drugog uglavnom čuvali. Sad, naravno, bilo je tu neke kombinacije gde je Jago čuvao Panter, ali uglavnom je Panter čuvao Nedovića i to je bila ta neka primarna ideja.
kažem, Panter kao da je nestao, kao da nije postojao, ja ne znam šta se sa njim desilo, u odbrani užasan, znači jedan kapiten ne sme tako da se nosi sa tim, ja eto slušao sam malo i čitao komentare navijača Partizana i vidim da nisu zadovoljni generalno, imaju pravo da budu nezadovoljni jer kao, igra, kad se igra odbrana mora da se igra 100% i koncentrisano i sa tim nekim zalaganjem. Naravno mora biti i pametna odbrana, ne, moraju situacije dobro se čitaju i sve to, ali pre svega zalaganje i koncentracije. Kad vi to imate, onda ste uradili jedno 60-70% posla, sve ostalo su dalje finese. Nedović je Pantera dobijao ne na te finese, nego na onih 70% stvari. Znači, kažem, toliko je bio loš u odbrani, toliko van nekog stava, toliko van svakog, ne znam, van svake zamisli da bilo gde sačuva Nedovića. Naravno, Nedović se dobro kretao od lopte, ne kažem sada da je to Nedović dao toliko poena i dobio nekoliko tih dobrih situacija zbog toga što je Panter bio loš. Ne, bio je dobar i Nedović, ali stvarno sve se nekako uklopilo da Panter izgleda toliko užasno. Pritom, Panter nije pogađao u napadu, što se od njega traži, 1 od 5 za 2, 1 od 3 za 3, nije asistirao. Nije do duše imao ni izgubljenu ni ukradenu loptu, generalno jako bleda njegova partija. Vi kada pogledate od svih igrača njegov minus, plus minus je najmanji, minus 16. A onda pogledate Nanelija koji je promašivao sve živo, 0-9 šutirao iz igre, 0-3 za 2, 0-6 za 3. Imao je 6 skokova i jednu asistenciju, ali 4 izgubljene lopte, njegov plus minus je plus 1. Što je jako bizarna statistika. Naneli svakako mora da bude prisutan da bi se bilo što uradilo što se tiče Partizana, ali kažem, bizarno deluje ovako jer kao šta se tu desilo da zapravo, iako je on loš, tim ne bude toliko loš sa njim. Desilo se to da je igrao samo solidnu odbranu, da Zvezda bila u nekim lošim naletima i tako dalje. Tako da dosta nekih faktora tu ima. Što se tiče nekih, ajde da kažemo, boljih igrača u Partizanu, nije ih bilo puno, zaista. Dožer je imao nekoliko dobrih šuteva, on je imao 11 poena, ali 4 od 7 za 2, 0 od 3 za 3. Imao je 4 skoka, 3 asistencije, jednu ukradenu loptu, indeks 12, što zaista nije nešto wow. Kaboklo 11 poena, 6 skokova i donje u par navrata bljesnuo, ali u odbrani bio vrlo, vrlo tanak. Imao je Avramović 8 poena i dosta nekih iznuđenih faulova, 6 faulova je iznudio, pa je na kraju imao indeks 13, ali generalno i njegova relativno tanka partija. I Ledej 11 poena, Smith 12, 4 od 7 za 3, ajde on je tu bio možda i sa nekih najmanje grešaka, ali generalno gledano niko nije bio na nekom zadovoljavajućem nivou da se bilo što ovdje uradi. Zaista je falio jedan lider koji će to da postigne. Partizanu zaista fali playmaker, to je ono što uporno pričam i zaista istinski vjerujem u to. Fali neko da skine taj neki, ajde da kažemo, tu neku, taj neki pritisak sa svih ostalih igrača koji preuzimaju ulogu playmakera, kao što je Panter, kao što je Smith. Oni nisu, oni zaista, Avramović, oni nisu čisti playmakeri, oni nisu oni koji mogu da razigravaju, da postavljaju napade, da čitaju sve situacije, i zbog tog nedostatka dobrog čitanja situacija Partizan ne koristi milion i jednu situaciju kada ostanu igrači sami. Tako da, onako, prilično tanko izdanje svih tamo. Tako da, što se tiče Zvezde, u Zvezdi, eto, spomenuo sam Nedovića sa 21 poenom, ali on je šutirao 1 od 5 za 3, što je jedna negativna strana ove njegove igre. Pored toga sve ostalo je bilo odlično. Dobar je bio Bolomboj, kažem, 10 poena, 3 asistencije, dosta dobro rešava one situacije kada ga odvajaju u reketu, kada on igra leđima. Gotovo da nemaju igrača Partizana rešenja za to, što je jako čudno jer kao gledate, Joel Bolomboj nije, ne znam, nije Šengelija, nije Mitrović, nije Jokić, ne znam ni ja šta, nije on toliko poznat po tim stvarima, ali opet očigledno je dobro pripremljen da će ga tako čuvati i to koristi. I generalno Zvezda jako pametno igra, kada dođe do preuzimanja, ta preuzimanja koriste, Partizan to ne radi. I to uporno ne rade, znači to je nevjerovatno. Desi se preuzimanje, ne znam, ostane ispod Kaminski protiv nižeg igrača, Panter dribla onu loptu, ne znam šta radi sa njom, i umjesto da doda dole, on pokušava ili šutem preko ruke, ili na 2-3 sekunde do kraja on doda nekom drugom igraču u ruč krompir u ruki, kao ajde brate ti reši to, ja sam kapitenski odradio svoje driblanje. I jako čudno, jako loše postavljeni napad i Partizana, zaista nije na mestu igra i te neke stvari moraju da se menjuju ako oni planiraju da bilo što urade sada. Mislim, ako ne planiraju, ok, mogu da nastave ovako da igraju i to je to. Zvezda će to onda lako dobiti, neće imati problema.
Tako da samo od njih zavisi. Branko Lazić je isto bio odličan, 10 poena, 1 od 1 za 2, 1 od 3 za 3, 5 od 6 penali, 3 skoka, indeks 12 i vi kad pogledate Branko Lazić 10 poena, Kevin Panter 7 poena. Procenat šuta Kevina Pantera 25%, Branka Lazića 50%. Naravno, ne govorim da je Branko Lazić bolji napadač od Kevina Pantera, bolji šuter ili šta god, samo govorim o tome da mnogo pametnije koristi svoje pozicije i svoje situacije. To je jedan onako alarm koji bi trebao da se uključi u glavi Kevina Pantera, ali da li će se to desiti, to je dobro pitanje. Spomenuo sam Tomkinsa, 8 poena, 2 skoka, 1 od 2 za 2, 2 od 4 za 3, onako jedna sigurna partija i onim jednim potezom je maltene, a ja verujem, kupio sebi ugovor za narednu sezonu. I tu je Teodosić sa 9 poena, 4 skoka, 7 asistencija, da ne zaboravim Jaga, 8 poena, 5 skoka, 4 asistencije i generalno dobra partija, mislim da je sa njim, da, jeste sa njim je bio najveći plus minus. Generalno pokazuju se neke stvari da su legle na mesto, igrači Zvezde imaju neke svoje uloge, dobro ih koriste, ne deluje mi da je slična situacija u Partizanu, zaista onako mnogo individualne košarke, kao da ne znam, kao da ne postoji neki konkretan sistem, mi znamo da je Željko poznat po ono milion i jednoj akciji, ali mi te akcije u Partizanu ne vidimo, šta se dešava, ne znam. Ako ovo Partizan izgubi kod kuće, znači ako ne dođe do petog meča, to će biti jako velik alarm da se vidi šta se dešava tu i da se neko time pozabavi. Naravno, možemo da se vraćamo uporno, da tražimo alibi priču u celom onom prelaznom periodu tokom leta gde je, ne znam, ajde, Mirotić navodno ispalio, šta god da se tu desilo, mi to i dalje ne znamo tačno, znači to što je jedna strana rekla svoje, to je jedna strana rekla, druga strana je nekako šifrovano govorila, pa sad shvatite kako hoćete, ali uglavnom, kažem, šta god da se tu desilo, to ne bi trebalo da bude alibi, jer opet sastavljen je neki tim, taj tim vredi, taj tim ima kvalitet, zašto ne igra kako bi trebalo? Zašto ne igra kako bi trebalo? Zašto se neke stvari ne prilagođavaju nekom pravom? Meni se recimo ne sviđaju neke stvari što se tiče, ajde da kažem, Partizana, vođenja Partizana. Ne kažem da znam bolje košarku od Željka Obradovića, ne kažem da sam, ne znam nija šta pametan, ali recimo, taj odnos prema igračima, mislim, prema evo, recimo Aleksi Avramoviću, meni kao igrač koji dolazi sa svetskog prvenstva, dolazi ti kao najbolji igrač svetskog prvenstva u Srbiji, ono, čovjek koji je maltene osvojio srebrnu medalju, odlična odbrana, sve odlično, srećan, zadovoljan, sve odlično, sve pet, odjednom ubijen u pojam. Zašto ubijem u pojam? Zašto ima potreba stalno da se viče na njega? Ja razumem, postoji ljubav prema Avramoviću, razumem da su oni Obradović jako bliski, sve to meni jasno, drago mi je, ali nema potrebe da se viče na dečka toliko, nema potrebe stalno da se traži krivac u njemu. Prosto, možda malo i nije fair prema njemu, kao nije uvek kriv, uvek daje 100% sebe, uvek se trudi, nekad napravi neku grešku, sve ok, ali videli smo da drugačiji pristup može prema njemu. Svetislav Pešić na njega nije vikao. I Avramović je bio poprilično najbolja verzija sebe. Mislim, eto, to su neke stvari koje mi ovako padaju na pamet, nisu rečene, a možda nije loše da se kažu. Sada, da li to ima neke istine ili nema, ne znam, nisam prosto u celoj toj priči toliko blisko njima, ne družim se sa njima, ne idem na kafu sa njima pa da mogu da tvrdim. To je eto jedna konstatacija koja mi je pala na pamet, ništa više. Uglavnom, kažem, to je to što se tiče ovoga, hajdemo mi da pogledamo, kažem, snimke sa utakmice, ima nekoliko stvari koje valja, na koje valja baciti pogled, pa da polako privodimo kraju celu ovu analizu. Pogledamo taj neki prvi napad, Dožer koji uspeva da preko ruke pogodi, znači on te stvari može da radi, samo očigledno nekonstantno, on to uradi na početku utakmice dobro i onda nestane u jednom trenutku. Vidimo dalje kako je tu bila kombinacija, neko uručivanje koje je loše određeno, naravno Nemanja Nedović odlično iskače tu u odbrani, pogledajte kako je fokusiran, sve vreme gleda u igrača, perifernim vidom prati šta se tamo dešava, reaguje maltene u milisekundi i onda tu izbacuje ruku kako bi ukrao loptu, zaista odlična njegova reakcija, pritom tu ide prodor, ukršteni korak, ide polaganje, zaista odlična stvar. Potom taj neki pik između Pantera i ovog Kaminskog, gde
zašto prvo ne ide lopta na Kaminskog, zašto ne ide to dodavanje levom rukom, da li o zemlju, da li kako god, nešto da se nađe, čovjek je mogao da primi loptu vrlo lako. Okej, nije otišla lopta na njega, odbrana je vrhunski odreagovala, desilo se preuzimanje, daje se taj neki nazovi vruć krompir ovamo Naneliju koji van balansa pokušava nešto da doda, loše rešenje, zaista loše njegovu utakmicu u globalu. Vidimo dalje ovde Dožer koji uspeva nešto da razigra i to je bila neka osovina, da kažemo, igre Partizana u samom startu utakmice. Posle se to poprilično raspalo kako su se zamenili neki igrači, ali vidimo ovde opet ta neka reakcija odbrane Nedovića, malo ga je ponela lopta ovog puta. Donekle ima rezona, ali opet ovamo ostaje potpuno sam igrač u korneru. Srećom po Zvezdu ovde nije bilo koša, čak je bio faul u napadu Ledeja koji je naslonio ruke i gurno Matene Davidovca. Davidovac je prodao kontakt, sve to stoji, ali prosto faul je bio. Vidimo dalje jedan lep napad Crvene Zvezde, ovo dodavanje, ovaj curl cut koji pokušava, međutim odbrana ostaje na istom mestu. Pas na Mitrovića da proba da igra leđima i ono gde spava odbrana, vidimo Nanelija kako se potpuno spavao. Ovo je fascinantno. Pogledajte vi Dožura koji gleda i Ovo tek sad vidim, znači ne mogu da verujem. Gleda Dožer, gleda Ledej, Dožer pokazuje rukom, e brate imaš čoveka tu, pa ne imaš tu, nego uzmi ga brate, šta radiš ovo, znači u čemu se radi? Ne, i Ledej, ne znam, mislim ovde Ledej, ajde on je nekom raskršću, kao treba da uzme njega, treba da čuva ovamo u korneru, ali kad već ide čovek na koš, kad je sam ka košu, pa uzmi ga, ono, mislim. Ali opet, evo vidimo da, mislim šta god. Ovo je čudna odbrana, jako čudna odbrana. Evo jedna situacija gde kažem, ono, Tomkins jako lako može da sačuva Ledeja, čisto odbrana, izuzetno dobra odbrana, zaista bez skakanja na fintu šute i iskusan je igrač, zna kako da reaguje na sve te stvari, velik raspon ruku, visok, odličan košarkaš zaista i pokazao se kao jako dobro povećanje za sada. Sa tim da trebate i dalje imati na umu, nije dovoljno dugo tu, ne može onda dobije tu neku ulogu nekog lidera, nosioca, igrača koji se nešto pita, koji će dobiti ne znam koliki broj šuteva, nema još to poverenje trenera i to je prosto tako, to je jedna činjenica koja se verovatno neće promeniti do kraja ove sezone, eventualno možda kroz Srpsku ligu, možda eto tu i to ako bude bio deo tima. Ali to je opet pitanje. Tako da ne treba se previše od njega očekivati, nemoguće je da u ovom trenutku dobije bilo kakvu veću šansu, ali ono što dobije, on to uglavnom i koristi, tako da trebamo za to aplaudirati. Pritom pokazuje kako igra i to nema šta. Vidimo, kažem ovde sad da ova reakcija gde Nedović uspeva prelako Pantera da prođe, mislim, šta radi Panter? Kao uhvatio sam ga i sad sam miran i to je to. Ja sam ga uhvatio ovde rukom i nosim ga pod mišku, što se kaže, ne. Mislim, šta, proći će te čovek, moraš da budeš sve vreme prisutan, moraš da budeš na prstima, da budeš u stavu kako treba, koncentrisan i da pratiš. Nije to uradio, Nedović prelako prošao, dobio 2+, ja mislim i ovaj faul je, bože me sačuje, pokušaj blok, bože me sačuje, bukvalno. Vidimo dalje ovamo, Tomkins ostaje sam, šutira, pogađa trojku, ovim potezom, kažem, ja mislim da je on ovim potezom kupio ugovor za narednu godinu, naravno vidjet ćemo, ajde ja to govorim ovako, Čisto da bih rekao, ali pokazao se dobro, nema šta, i ove stvari vidi se da mu znači, po nekim intervjuima ranije video sam da se vrlo dobro uklopio u celu priču u Beogradu, tako da sve je to na mestu. Vidimo dalje, ta jedna reakcija koja je, gde je Partizan poveo, i onda se desio taj preokret Zvezde gde sam ja video da Partizan to ne može da stigne, nego ne može da dobije utakmicu zbog mnogo nekih faktora. Vidimo ovde kako ide izbija loptu Dožer, dobra reakcija, ali onda Davidovac od pozadi ima sreće, dolazi do lopte, ide na polaganje, dobija 2+1 i ponovo se vraća prednost Zvezde. Potom odlična odbrana ovde, kao neko preuzimanje se pravi, ovde je sad moglo svašta nešto se kombinuje, ali uglavnom dolazi do tog nekog preuzimanja, Naneli pokušava da ide na prodor, vraća se sve opet, dešava se taj switch, vrlo dobro čitanje ovamo Teodosića, iskače gore na Nanelija, odlična odbrana, ide kontranapad, pas na Jaga, pas ovamo na Mitrovića, pas na Davidovca, prelepa akcija, zaista onako ovde i bez gledanja, zaista nema šta. Prelepa akcija, jedno lepo rešenje. Ja ovakve kontranapade od Partizana nisam vidio, ne pamtim. Što kažu, ovde me sjetite. Ja, evo, nesjećam se, stvarno. Kad ste posljednji put vidjeli te neke kombinacije, prosto idu sve 1 na 1, eventualno 2 na 1 i eventualno neko dodavanje, ali nema ovih stvari.
Generalno loše trče kontranapade, dosta lošije trče kontranapade od Zvezde i to Zvezda vrlo dobro koristi kako u defanzivnoj, tako u ofanzivnoj tranziciji. Potom vidimo ovde taj neki pik koji se igra Panter ovaj, Smajlagić, ovamo lopta ide na Ponitku, odlično reaguje odbrana, vidite Mitrovića koji preuzima, opet odlična reakcija, Giedraitis koji vidi igrača, znači čuva do užare i ovde ok malo pomaže, ali odmah gleda gde se njegov igrač nalazi, popunjava taj prostor, Ponitko ostaje bez ikakve ideje, bez ikakvog plana i pravi jednu grešku, daje loptu u ruke Jagu, Jagu odmah kontranapad, to je ono što govorim, vrlo dobro trče, vrlo dobro rade tranziciju, odmah ide dodavanje i ovde pravi faul Zekle Dej, nije mogu ništa drugo da uradi, bilo je ili će da da lake poene, ili ću da napravim faul pa nek se malo namuči sa linije penala, tako da mislim dobar potez za Deju u smislu da ga prekine, ali ništa tu nije pomoglo. Vidimo ovde sad dobro se postavio, kažem dobro izvukao faul u napadu Jago, da li ovde bilo, to je već diskusija, ali uglavnom poenta priče jeste da je prodao ovaj kontakt i da je uspeo da izvuče. Vidimo ponovo jedna dobra defanzivna situacija gde pokušava nešto, zaleće se ka boklu ovde protiv Mitrovića, ali ovo je vrlo teško. Jeste došlo do kontakta Mitrovićeve i Kaboklove ruke, ali Mitrović je bio u svom cilindru i odigrao je čistu odbranu, tako da nije bilo nikakvog problema niti faula ovde. Potom Kaboklo iz pick and popa uspeo da pogodi trojku i to na moment vraća Partizan u neki njihov zen, ali bukvalno na jedan kratak moment. Nije mi jasno zašto ovo ne rade malo češće, zašto ti pick and popovi ne ponavljaju se malo češće, jer Kaboklo je neko ko vrlo dobro pogađa iz tih situacija, uveo je to automatizam, kad se otvori diže gore i pogađa, kažem. Zašto se to ne koristi, ne znam. I onda dalje ide reakcija ovamo Teodosića, odličan prodor, ispod ruke polaže i pogađa, potom Kevin Panter ovde promašuje jednu poludistancu, relativno otvorenu poludistancu, nešto bi on trebao da pogodi, malo van balansa, ali opet to bi trebao da pogodi i onda ide kontranapad, ide ovamo Jago, pas na Giedraitisa, brz šut, rekao ako ovo uđe, to je to. Video sam nalet, video sam nameru, video sam neku želju igračima Zvezde koju nisam video u igračima Partizana i bilo mi je jasno da je tu kraj. Samo mi je bilo jasno da je tu kraj. Nije bilo tu neke preterane filozofije, to je to. Tako da, ovu utakmicu Zvezda apsolutno zasluženo dobija, tu nema šta, mislim, možemo da pričamo i o suđenju, možemo da pričamo i o svemu, ali nije u utakmicu, bar nije zaslužio Partizan da dobije. Videli smo po izjavi Željka Obradovića da nije imao šta previše da zameri svojim igračima. On je rekao da su njegovi igrači dali sve od sebe, iako baš ja nisam siguran u to, onako stao je za svoje igrače, što je jako lepo za videti. Ali opet, mislim da Partizan ovde i može i mora da pruži mnogo više. E sad, da li će se to obistiniti pred navijačima Partizana, to je dobro pitanje. Svakako Zvezda ima dobar zalog za naredne mečeve. Mogu potpuno rasterećeno da uđu u naredne dva meča i da izgube oba meča. Nije strašno jer se opet igra pred njihovim navijačima, ponovo u Pioniru, u njihovoj hali, sa svim mogućim prednostima koje ima igranje pred svojim navijačima. Tako da, kažem, treba to uzeti u obzir, ali opet, deluje mi da ih je ova pobjeda digla. Deluje mi da je retorika Sveropulosa jako dobra. Jako dobra, u smislu svaki sledeći meč je sve teži. I vi vidite prema izjavama igrača da oni to ponavljaju uporno. Svaki sledeći meč je sve teži i sa tom retorikom i sa tim razmišljenjem oni ulaze u naredne mečeve. Što je vrlo dobro. Što se meni lično sviđa. Tako da, to je to što se tiče ovog klipa, stvarno, pričat ćemo naravno još o ovome, ova serija će valjda potrajati još neko vreme, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju, za sad svidela mi se više utakmica nego ona prva, mnogo, ne bolje košarke, ali dinamičnije košarke, možda tako da se izrazimo, i bilo je zaista malo i više stvari da se vidi, tako da to je to ljudi što se tiče ovog klipa. Šta mi mislite o celoj priči, pišite u sekciji za komentare, nemojte zaboraviti ostavite like, prijavite se na AdmiralBet YouTube kanal, lupite zvonce da vam stižu obaveštenja, a mi se vidimo u nekom sledećem klipu. Ćao!